Šta je ovo? Kaj je s ovim? Odlična kupovina. Što s ovim? Vidi ovo, kaj je to? Ne znam, kaj ćemo s tim. I kaj sad s tim kuponima? Dobro jutro. Što je ovo? A kaj ćemo s tim? Ne znate šta ćete sa konzumovim kuponima? Lako, donirajte ih nama, osnovnoj školi Tituša Brezovačka iz Zagreba. Najveća smo škola u kraju, uvijek smo sretni kad nam nešto daju. Čitanje, pisanje, računanje, uvijek nam treba nešto za opuštanje. Lopte, obruči, vijeće za zdravlje, prijatelj.